noge baš sad. Pravici kralj, super špijun, gdje smo mi i sada krećemo. Idemo, idemo, na zadatku tajnom nama baš je zabavno. Idemo, idemo, spasiti svijet za nas je izazov. Idemo, idemo, idemo. Trostruki svetski šampion u skijanju na vodi, Sonja Somers. Devojke u igri. Bile smo dovoljno pametne da kupimo voćni šejk pre kupovine. Da, sećaš se prošle velike rasprodaje? Clover se toliko zanela da umalo nije dehidrirala u kabini. Ja samo ne shvatam zašto dele vodu u flašici na nečemu tako blesavom kao što je maraton, ali ne i na rasprodaji godine. Alex! Izvini, Clover, ali Troy je tako zgodan da ne mogu da skinem pogled s njega. Ove nedelje u Trojevom rukavcu. Alex, svake godine se zaljubiš u nekog glumca za kog misliš da je najdivniji tip na svetu. Pa, šta je tu loše? Ej, on samo glumi. Ma daj, svi znaju da je Troy najslađi i najsavršeniji tip na celom svetu. Okej, ko kaže da nemamo žene u svemiru? Znam da vas dve samo brinete za mene, ali kad bismo upoznale Troja, vidjele biste koliko je dobar i divan i nežan. Ej, šta se događa? Ne mogu da verujem da nas zovu u sred rasprodaje. Dobro jutro, dame. Da vas nisam u nečemu prekinuo. Samo ću reći da bi ti bilo bolje da nas nisi dovukao ovamo da ti operemo vešt. Upravo smo čuli da vrhunski sportisti širom sveta misteriozno nestaju. Imaš li predstavu kako se to događa, Jerry? Jedini trag je snimak ovog vozača autotrka na Floridi. To je isti onaj plavi bljesak koji smo vidjeli oko drugih sportista na ostalim snimcima. Ali trkač nije nestao. Vaš zadatak je, devojke, da odete na Floridu, zaštitite tog vozača i saznate zašto sportisti iščezavaju. Ima li pitanja? Samo jedno. Ima li tih kombinezona u mojoj veličini? Da vam predstavim nove sprave. Videokameru osjetljivu na elektromagnetne zrake. Safirne hologramske priveske. Wow! Mikroskopske naočare na uvlačenje za tragove koji se ne vide golim okom. I najnovije pojaseve za virtuelno maskiranje. Hej, ovo je super! Možeš pravo iz teretana u školu, pa na maturu, samo pritiskom na jedno dugme. Za vaš transport na Floridu dobit ćete Kirt. Kirta? On je šofer? Nadam se da je sladak i da voli shopping. Kirt je klaparavi inkognito radikalni transporter. Lično sam mu dao ime. Mora da se šališ. Ne brinite, devojke, Kirt je u inkognito modu. Prostom glasonovnom komandom. A sada vreme je da pođete. Puno sreće, ili kako kažu u Japanu, ko unvo inoru. Kakav blam! Moramo da se rešimo ove šklopocije i nađemo nešto sportskije. O, Kirt mi se sve više sviđa. Ej, kome ti da je zaluđenik? Slušaj ovamo, gospođice, kakva
drskost! Upravo je studio odbio da mi da karte za snimanje serije. Dobro, mi smo novinarke, sećaš se? Ponašaj se kao profesionalac. Gospodine Parks, mi smo novinarki iz časopisa Teenage Trkač. Da li biste bili ljubazni da nam kažete čega se sećate o nedavnom incidentu? Naravno, ne sećam se svega baš najbolje. Osim naravno bijeska zbog kog sam izgubio kontrolu. Umalo da udarim onog fotografa. Kog fotografa? Prišao je i otišao na motoru. To je sve što znam. A sada me izvinite, imam fotografisanje za 5 minuta. Da li vi mislite isto što i ja? Da me Daleov glas skroz podsjeća na Troja. Alex, molim te. Mislim da je taj fotograf koga je Deli pomenuo možda povezan sa ovim. Brzo, hajde da istražimo stazu. Ako je taj fotograf i umešan u ovo, očigledno nije ostavio nikakve tragove. Super, šta ćemo sad? Hajde da se ne udaljavamo od Dela dok ga fotografišu i vidimo da li će se možda pojaviti taj fotograf na motoru. Znate šta, ja ću ostati sa Daleom dok vi pazite na motociklistu. Od uvek sam želela da budem paparaca. Sam, pogledaj! Dimna bomba je diverzija! Clover, pazi na Dela! Dale je ovde. Hej, nešto nije u redu s ovom kamerom. Dale je izgledao. Dale nestaje! Hej, Clover, u pomoć! Pazi! Kakav besni vozač. Ko je taj tip i šta je uradio sa Alex? To ćemo upravo sad da saznamo. Sekunda postaje sve čudnije. Upravo smo prošli kroz zid. Hej ti, stani sa strane. Mislim da je vreme za poslednje želje. Raketni ranac bi nam dobro došao. Bravo, Clover! Pobegao nam je! Kirte, pretvori se u helikopter! Samo vozila sa točkovima, sećaš se? Šta? To je tako bez veze. Reći ću Jerryu da Kirtu treba ozbiljna prepravka. Imamo važnija pitanja. Naprimjer da saznamo šta se dogodilo sa Alex i Daleom. Halo? U pomoć! Alex? Nalazim se na nekakvom trkalištu, u nekoj jezivoj pustinji. Moj komunikator! Imamo društvo! Hej! Preostala su vam 2 života. Alex? Alex? Javi se, Alex! Ne vredi. Brzo. Hajde da potražimo neki trag na snimku sa kamere. Pogledaj. Kamera je uhvatila elektromagnetne zrake iz te naprave. Naravno. To objašnjava zašto Dale nije nestao prvi put. Srebrni kombinezon ih je sigurno odbio. Znala sam da mi se dopao iz nekog razloga. Hajde da kažemo Jerryu šta smo otkrile. Zdravo, devojke, kako napreduje zadatak? Ne baš najbolje. Alex i Dale su oteti. Oteti, kako mogu da pomognem? Cloverina kamera je snimila nekakav elektromagnetni zrak koji je očigledno uvukao Alex i Dale u neku elektronsku napravu. Mašina koja učitava ljude. Da vidimo. Jednom kao da sam čuo za neku ženu dizajnera video igara koja je izumila takvu napravu. A da, evo je. Carla Wong.
poznatija kao žena zmaj. Konačno, negativac koji nije ogorčen jer su ga nekako otkačili. Piše da je žena zmaj napustila industriju videoigara pre nekoliko godina, zato što su odbili da naprave neke njene ekscentrične igre. Toliko o tome. I kako da pronađemo tu ženu zmaja? Potražite ju uz pomoć neuništivog uređaja za navođenje u Aleksinom komunikatoru. Bacamo se na posao. Signal vodi pravo u onaj hotel. Hajdemo. Nadam se da imaju lepa kupatila. To treba dodati na spisak za prepravku Kirta. Sajam video igrica? Mislim da hoće da kažu Štrebolend. Ispravnije je reći zaljubljenici u kompjutere. Hajdemo, signal nas vodi gore. Signal dolazi iz one sobe. Ovo liči na odeću motociklista sa staze. Izvolite, dame. Gospođice, ženo zmaju, mi obožavamo vaše igrice. Mi smo vaši najveći obožavaoci. Jesmo? Zašto ste prestali da pravite igrice? Zbog nekih kratkovidih budala koje nisu mogle da sagledaju moju viziju. Ali sad kad sam se vratila sa novom linijom igrica, oni koji su mi se protivili će uvideti svoju grešku. U stvari, ako sačekate, priredit ću vam demonstraciju. Ne znam kako, ali one devojke su me pratile od staze. Neka svi motre na njih. Suviše sam daleko dogurala da bi mi sada neko poremetio plan. Sam, šta to radiš? Nije trenutak da izigravaš zaluđenika za igrice. Clover, pogledaj ovaj poster za novu igricu žene zmaja. Izgleda isto kao pustinja koju je Alex opisala. Da, hajde, moramo da uđemo na taj sastanak investitora. Žao mi je, ulaz samo uz pozivnicu. Hej, drugar, upravo gledaš u velike investitore. Hej, zar nisu ovo one dve devojke za koje nam je žena zmaj rekla da motrimo na njih? Drži! Gde su nestale? Ovi pojasevi za virtualnu realnost su strava. Kako izgledam? Da li ti izraz ugradnja kose nešto znači? Moja nova tehnika za poboljšanje realističnosti videoigrica je tako neverovatna da ćete imati osjećaj da igrate protiv pravih ljudi. Clover, čuješ li ovo? Alex i Dale su u igrici. Ispraznite sobu. Dali smo im dovoljno da se otvori apetit. Osim toga, moramo da požurimo u skladište, da učitamo nove sportiste i pripremimo se. Jesi li čula? Moramo da javimo Jerryu da žena zmaj hoće da učita još sportista. Ali šta ćemo sa Alex i Daleom? Vas dvojica! Čuvajte sobu i pazite da niko ne priđe igrici. Brzo, moramo da ih izbavimo. Možda mogu da uđem u sistem. To je Alex. Budi iza mene. Drage volje. Clover, šta to radiš? Clover, držiš džojstik lopačke. Kao da je to važno. Sam, loše vesti. Pojasevi se prazne velikom brzinom. O, moje najveće obožavateljke. Znamo da otimate sportiste i učitavate ih u svoje igrice. Došli smo da to zaustavimo. Na vašu nesreću, mene je nemoguće zaustaviti. Kad budem započela masovnu proizvodnju, svi sportisti će biti umnoženi 1000 puta i zauvek zarobljeni. Hvatajte ih. Ovim safirnim hologramskim privescima bi bilo bolje da rade. Vreme je da brišemo odavde. Šta? Šta stojite kao ukopani? Hvatajte ih! Nema karte, nema vožnje. Zaustavite ih!
nađemo skladište žene zmaja i sprečimo je da učita još sportista. Hajde da se sakrijemo u ovu slatku kućicu i pozovemo Jerrya. Jerry, brzo nam treba lokacija skladišta žene zmaja. Voleo bih da vam pomognem, ali ne mogu. Šta je sa pristaništem? Pristanište, naravno. Skladišta su uvek tamo. Zašto se mi toga nismo sedile? Hvala, Jerry. Sam, gubim kontakt. Ne znam ko ste vi, devojke, ali ste mi sad poslednji put poremetile plan. Nestajemo. Nisam znala da umeš da skijaš na vodi. Nije trenutak za radovanje. Pogledajte. Koliko je samo bolesna ta žena zmaj. Ako tražiš odgovor, pogledaj dole. Postaćemo mamci zajkule. Držite se, devojke, i pratite me. Vraćaju se. Ima ih još. Brzo, Alex. Promeni odeću srebrni kombinezon. Samo me poslušaj i požuri. Uspelo je! Sam, ti si genije. U stvari jednostavno je. Kao i sa Daleovim srebrnim kombinezonom. Elektromagnetna polja ne mogu da deluju na površine koje ih odbijaju. Da, tako je. Baš je jednostavno. Hajdemo sad u sklonište žene zmaja. Čekajte, nisam dala Daleu svoj broj telefona. Clover, idemo! Ovo je najčudniji košarkaški turnir koji sam ikad video. Da, gde su navijači? Bojim se da više nećete čuti zvuk publike koja navija. Žena zmaj? Zar ti pre više meseci nisam rekao da neću da reklamiram tvoje nenormalne igrice? Da, jasno je. Tišina, ovog puta se ništa ne pitate. Šta si to? Kako smo uopšte mogle bez Kirta? Zakasnile smo. Počela je da učitava sportiste. Moramo da ih izbavimo. Ja idem za njima. Hej! Ženo zmaju! Hoćeš da me upadiš? Hajde, probaj! Ne znam kako ti se izvukla iz igrice, ali mogu veoma lako da te vratim u nju. Zauvek. Vidimo se ubrzo. Moramo trajno da uništimo mašine za učitavanje. Pazi, Sam! Momci, više sreće sledeći put. Imam rešenje. Ako uperimo zrake za učitavanje jedan ka drugom, možda se međusobno učitaju. Probaj, Sam. Ja ću da zamajavam gušterušu. Imate sportski duh. To me baš nervira. Požuri, Sam, ne mogu još dugo ovako. Ovo je sigurno teško jednu tonu. Znači, spremne ste za igru, ha, devojke? Napravit ću nekoliko prepravki koje će automatski poslati sportiste u masovnu proizvodnju. Hej, devojke, mislim da je ovo nepovratno. Sam, Alex će postati podvojena ličnost ako brzo ne učinimo nešto. Nadam se da će ovo da deluje. Ovo je bilo blizu. Svaka čast, Sam. Pobeći će nam! Lepo se provedi i upamti, to je samo igra. Odlično obavljeno. O ne! Morate priznati da je lepo od Jerrya što nam je pozajmio Kirta da se bez muke uvezemo u studio.
I dobro je što smo ponovo napunili naše pojaseve za virtualnu realnost. Ne mogu da verujem da ću stvarno da upoznam Troja. Zdravo, ja sam Troj. Zdravo, ja sam Troj. Zdravo, ja sam Troj. Zdravo, ja sam Troj. Nije ni čudo što je Troj tako savršen. On je kompjuterski generisan. Trebalo je da znam da je sve laž. Žao mi, Aleks, ali znam kako možeš da posjetiš Troja ako stvarno želiš. Neka hvala, to sam već probala. Izvini. U redu je. Ja sam Steve. Ja sam napravio Troja. Stvarno? Ja sam Aleks. Da li smo mogli da isprogramiramo srećan kraj? Molim te, Sam, bez kompjuterskih izraza još neko duže vreme.